I pozdrav svima ljudima, mene opet u današnjoj epizodi nastavljamo sa gridom, baš tamo gde smo stali prošli put, tako da sad ćemo da imamo samo na koji event idemo, a je mogli bi da idemo ovdje, ovdje je veća zarada. Locked promote, ne promote, nego locked camera, a može i promote. Nastavljamo tamo gde smo stali sa gridom prošli put. Idemo sada da završimo ovu jednu trku, pa ono, približavamo se to onom trećem delu, to jest trećem rangu, onom najvećem rangu u japanskoj ligi, tako da ono, tu smo blizu, još malo da odem u taj najveći rang i onda lepo da, kako se zove, da pokidamo tamo, zaradimo pare i onda ćemo Evropu i Ameriku na brzaka. Dok vi ovo gledate, kao što rekoh, renderuje se klip Mountain Blade-a, tako da vama ovo izlazi po meni sutra. Znači, kad bude izašao ovaj klip, verovatno u trenutku dok bude ovaj klip bio ono, i ono, šta znam, tipa pola sata, sat na veće na YouTube-u, ja ću tad već verovatno da renderujem i klip Alise, tako da ono ide. Sad trenutno Mountain Blade izlazi danas, sutra izlazi Grid, preko sutra izlazi Alisa, pa ćemo da vidimo kad će opet Mountain Blade, jer će Mountain Blade posle Alisa svakako. Dobro će da bude, ja mislim, lagan event. Jeste da je 5 krugova, ali ono, šta znam, ne vidimo ovo kao, evo, već smo u trećem krugu, to jest počeli smo treći krug, ne vidimo ovo kao neku već prepreku ili bilo šta da je baš teško ili tako nešto. Onaj downhill drift, to je znači toliko, mislim, nije to toliko teško koliko ja imam samo u toj autocorolu, a ona baš za ono tamo i nije preporučljiva zato što je slaba, a tamo je ono, tamo stvarno treba jedan onako baš jak auto za driftovanje. Ali dobro, nema veze, završit ćemo ovo i završit ćemo onaj drugi event sa ovim, sa Nissanom koji imamo, tako da ono, to ćemo uglavnom, ono, tako ćemo najbrže da stignemo do ovog, kako se zove, do onog trećeg ranga ili ti treće ligi u Japanu, tako da šta znam. A ovaj sa ovom Hondom iza mi se zalepio za zadnjinu, znači čovjek nije zdrav, možete ga vidite na retrovizorima. Ako ste obratili pažnju, znači čovjek nije normalan. Gdje, znači, da li je humano da mi se ovako, znači, zabada u zadnjinu. Samo čekam kad će da me udari, znate, i onda se okrenem onako i budem negdje posljednji. Ma ovo pobeđujem, bre, 100%, opusti se ti, nego. Što me nervira ovaj lik. Imao sam sreću što su me stavili na dobru poziciju na početku. Krenuo sam trku kao treći, tako da nisam morao da se guram sa njih, ono, sedmoro ispred mene, jer da sam morao ne bi bio prvi sigurno. Jaze, idemo sad. Znači, evo je blizu. Blizu je kraj, tako da ovo je jedna lagana pobjedica za nas. Evo ga. Eno ga, i dalje onaj sa Hondom tamo. Znači drugi je završio. Ne znam samo gdje je onaj moj lik. Opa, ovaj moj je završio kao treći. Dobro, idem u drugu trku. Baš mi iznenadio ovaj moj lik. Evo ga, on je sad ispred mene. Baš mi iznenadio da je završio treći. Ono. Nisam očekivao od njega to. Jao, ne, beđi bre sa tom Hondom u pičku materinu. Znači, evo, ovome sam vam pričao malo pre. Znači, da su me stavili malo pre, fak, da budem tako negde na polovini ili da budem posljednji, znači ne bi nikad završio prvi. Zato što to nije humano.
E, tako. Tako. Fuck. Ništa. Moram da se retirujem sa trke, evi ga, bit ću poslednji diskvalifik. E, a taman sam izbio na drugo mesto i vidim šta se dešava, ali jebi ga. E, za nisam dobio ništa, ovaj moj, daj Bože da je dobio neku paru. A dobro, on je dobio. Ništa, idem u treću trku, mada sad baš i ne verujem da možemo nešto da izvučemo. Koliko god da budemo prvi, ja mislim da sad i ovaj moj lik mora i on da bude drugi ili tako nešto, drugi ili treći, da bi mogli uopšte da se takmičimo za nešto. Ali dobro. Šta da se radi? Izabrao sam... Fuck. E, idi u pičku materi. Izabrao sam pro mod, jebi ga. Sad sam poslednji, jebote, život. Pa, da li je ovo humano? Ma šta vre, moram pazim bre na ovog Yuichi Amuru. Lik je pretposlednji, jebote. Pa će ga onaj Japanac, onaj moj, šta priča? On meni daje instrukcije. Dobro je, dobro, on je drugi. Nekakav drugi. I jo, gde je onaj prvi lik pobegao, gospode? Ma znaš kada će ga stignemo, ne sa biciklom nećemo da ga stignemo, brate. A dobro, malo mi se sve oštetilo, ali ne veze. To, jel te, nije opasno po tebi. Ma samo gledam da ne smetam ovom mom... Dobre, stigo sam ovog prvog. Samo gledam da ne smetam ovom mom... Da ga ne udarim slučajno ili bilo šta, odgovara mi da bude ovde na ovoj poziciji gde jeste. Čak mi šta više odgovara i da obiđe ovog lika. Kog ja trenutno jurim, ma imamo još 4 kruga, to jest 3,5, tako da mislim da ćemo da uspemo. Evala nećeš. Evala nećeš da budeš prvi, pa to ti je. E, samo još ovaj moj da te obiđe i... Ošto, on je baš blizu, boli mi. Nadam se da će da uspe, ja ću sad ovde... Ono, lagano... A da, tu su. Jedan pored drugog su, baš vidim po vremenu. Ne, nekih... 30-ak stotinki. Kasni ovaj naš za njim. Bitno je da sam ja prvi, tako da možemo da ovaj... Opa, evo ga, izbio na drugo mesto, odlično. Samo tako da ostane, znači... To bi nam odgovaralo najviše. Bravo kralju, na drugom si mjestu, svaka ti čast. Samo da ja ne sjebem sad. Dobro, buraz, iza mene si, okej, skapirao sam, vidim i sam. Ma ja samo nadam da ovaj... Da ovog mog neće da zajebu, pa da... Izgubi to drugo mjesto. Mada pokam i on mi se približava, čak šta više, možda mi i on obiđe. Ali teška posla. Ništa, ušli smo u poslednji krug. Sad bi trebali da budemo pažljivi, da ne zajebemo nešto u poslednjem krugu. Znači... To bi nam se obilo o glavu baš mnogo. Obilo mi se o glavu i to što sam se malo pre... Slupao i što sam morao da budem ono, da se povučem iz trke, jebi ga. Šta da se radi? Nije baš da sam volao to, ali ajde. Dobro, imamo prvo i drugo mesto, tako da... Možda ipak ima šanse za nas. Sad ćemo da vidimo. Dobro, onaj moj je prvi. I prvi smo kao tim. Odlično.
Pa ćemo da vidimo ili ima još jedna trka ili ne. Nema više. Opa, preturili smo milion. Milion i po. Opa, bato. Niste ljudi. Ovako ljudi, znači... 24 sata Lamana će biti ceo sljedeći klip. Znači, uzimamo ovog spajkera. I ono, bit će jedan ceo klip, pošto 24 minuta traje trka, 24 minuta ono, ću snimati cijelu tu trku i to je to. Znači, to je to što se tiče ove epizode. Hvala svima što ste gledali, uspjeli smo nekako se izvučemo u ovoj trci. Naš teammate je bio drugi u posljednjem onom delu, tako da je uspio da izbije na prvo mesto sa poenima i ono, skupili smo dosta poena kao tim, tako da smo uspjeli da završimo to. Ispalo je dobro, hvala Bogu. Ništa ljudi, onda vidimo se u sljedećoj epizodi. Sljedeća epizoda ide Alisa, to jest sljedeći klip. Uživajte u Mountain Blade-u koji trenutno, ja mislim da je upravo i izašao na ovaj, na YouTube, tako da hvala svima što ste gledali i pozdrav!